dragi gledalci. Danas, znači u 5:30, nalazimo se na Koštom viru na Jastrevcu. Ovo je naša planina Jastrebac, pogledajte malo. Znači kolega da prigazi, ovo je kolega Zimo iz Juno. Ovde je mnogo lepo, mnogo dobro. I da, to je potok i potocik koji je prošao 79. godine kroz nigerijsku luku i sad je došao ovde da bi se tu napunila voda, da bi tu bilo nekih, tako reci, ovih pravih vodopada koje napunila ova voda, koje nema šta da se kaže, i ima i ovo da kažem, da je ovo nigerijski vodopad, jebate ti, toliko za meni ti besesti. I to je to. A ja sam bio auto to.